Astroprognoza za novembar 2025. Bik, znak i podznak, savet. Pukotina nije kraj, to je mesto gde seme ulazi. Početkom meseca neočekivani obrti na polju finansija mogu da vas izvedu iz zone komfora. Nemojte da reagujete impulsivno, mada vas je ovo dobro pomerilo, već pokušajte da razumete promene koje vam predstoje jer idu u vašu korist, samo još to ne razumete. Mesec je pun u vašem znaku i može izazvati gomilu prosutih suza koje će doneti olakšanje. Završite ono što vas guši. Sada nije vreme ni za kakve teške i značajne odluke, već zastanite i osluškujte. Sredinom meseca konačno vidite širu sliku i razumete zašto se sve dešavalo upravo tim redom. Vratila se vaša snaga kroz unutrašnju ravnotežu. U emotivnom smislu ćete doživjeti olakšanje kroz iskren razgovor koji trebalo da potencirate. Samo polako. Krajem meseca emotivne veze doživljavaju obnovu i procvat. Učestvujte i vi malo, nemojte očekivati da partner sve uradi sam. Pred vama su promene koje će uticati na sva životna polja i uverite sebe da predstavljaju priliku za rast, a ne gubitak. Sada je vreme da sve izgovorite, ali jasno i smireno, sa ljubavlju, a ne da nekom nabacujete krivicu i osjećanje odgovornosti. Oni koji vas vole će ostati. Osjećajte inspiraciju koju treba da upotrebite.